Da? Alo, Luto? Pa šta s tobom, bre? Pa baterija mi se isprazni. Sad sam turio na punjač. Slušaj, bre. Kaži. 439, njegov broj 443. 439 441. 443, bre, 3. Zadnje, trojka. Koji svi, bre? 443, zadnje 3. Kako 5 zadnji da bude? Nemoj me zabavaš. Pa nije 5, bre, nego 3. 438 431. Kakav 438, bre, šta je s tobom, bre? Si ti, bre, normalan čovjek, bre. Pa koji kaj 439 451? Brojeve, majku mu jebem. Pa 439 861. Ma kakav 861? Pa 439. 439 443. 445 3. 6 3. 1. Idi, bre, bestrega, bre. Ama trojka zadnja, bre, 3. Šestica? Trojka. Pa gde 5? Ja kažem 5 i nije 5. 5, bre, trojka, bre, 3. 439 444. 443. A 343. 443. A koji svi ti, šta je to? Bože, ljudi, Bože, bre, da li si ti normalan, bre? 438 443. 439. 435. Jao, majko Božja. Pa čekaj, nemoj me zabavate. Pa ko je, bre, zajebanci, ja pokušavam, bre, da ti kažem, a ti ne razumeš, bre. Šta je to, bre, s tobom? 439 446. Ne 6, nego 3, zadnja. Zadnja 5. 3. Cijelu svjasku ispisa, nemoj me zabavate. 443. Zadnja. 446. Nije 6, nego trojka. A petica? Trojka. A, četvorka. Trojka. Osmica? Alo be? Bre, šta je, bre, s tobom? Pa 439 449. Dobro, sve samo zadnja je trojka, 3. 439 4443. Sad si jednu četvorku više nabrojao. 439 443. 439 4433. Ne 3, nema dve trojke, jedna. A nema uopšte trojke. Zadnja trojka, dve četvorke.